Siniša Ljepović mi je pričao da mu je rekao neki visoki britanski diplomat. Da ne znaju šta će s tim. Pa ne znaju šta će, znaš, pri tome niko živi ne zna koliko ih je sad otišlo ovih 15 dana. Znaš, samo 83.000 samo avionima otišlo. Mislim, juče su mi bili pacijenti iz Gračanice, kažu, red na granici je bio od Podujeva do Merdara, automobila i kamiona. I kaže, njihov ministar, otišli su na zimovanje, otišli su na izlete, znaš. Prema tome, to je neodrživa priča, znaš, Kosovo je neodrživa priča sa stanovišta gubitka rata u Ukrajini, gubitka rata u Izraelu, tako, znači svih ovih vojnih poraza koje oni neprekidno življavaju. Kosovo je primamljivo jer mi nemamo snage da ga osvojimo vojno trenutno, tako, a oni mogu sa par hiljada vojnika i tim džavelinima i tako dalje da nam učine nemogućim da ga osvojimo u ovom trenutku. Znaš, tako da to onda deluje, oni su odbranili Kosovo, Srbija ne može ništa da urade i tako dalje. To je sve naravno besmisleno, sad napadati Kosovo bi bilo besmisleno, mislim, ali bi trebalo da se spremamo za to. I general Kovač, tako, koji je naš, među osnivačima našeg pokreta, tu ideju smo i ranije mi iznosili, mi imamo vojsku. Mislim, mi imamo preko 100 i nešto hiljada vojnika koji su učestvovali u vojsci, demobilisali se, rade neke druge poslove, dobrovoljce, ima i ratni vojni invalidi i tako dalje, ljudi kojih ima 100.000 koji su obučeni da ratuju, koji bi vrlo rado, po mom mišljenju, izuzetno sa zadovoljstvom učestvovali u oslobađanju Kosova, ništa im ne bi pomogli ti Englezi, Francuzi, Nemci, naš hrvatski kontingent, to bi čak bilo, verovatno motivacioni faktor bi bio veći u tom slučaju, ali kad ti kažeš da želiš sukob sa nečim, kao što je taj neko krilo NATO pakta, ti mora da se spremaš za taj sukob. A zna se kako se sprema za rat, kako su se Rusi spremali za rat. Kao prvo, skupljaš novac. Drugo, prevodiš privredu na ratnu privredu, ali tako? Praviš rezerve hrane, činiš internet nezavisnim od udara, ali tako? Mislim, informacione tehnologije. Ne dozvoliš da ti hakeri blokiraju apps.